veoma drago što je ovo drugi sajam zapošljavanja u ovoj godini i imali smo dva sajma u prethodnoj godini i ovo polako postaje zaista jedna dobra tradicija koju organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje. Raduje me podatak da je u poslednjih nekoliko meseci primetan, neznatan, ali ipak je primetan broj onih koji se brišu sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, dakle ljudi koji pronalaze posao. To je svakako posledica aktivnih mera koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, ali sa druge strane to je i posledica mera Vlade Srbije koja Vlada Srbije sprovodi u cilju suzbijanja rada na crno i suzbijanju sive ekonomije. Vi znate da Nacionalna služba za zapošljavanje sprovodi podsticaje kada je reč o samozapošljavanju, kada je reč o olakšicama prilikom zapošljavanja, prilikom prvih zapošljavanja i tako dalje. Dakle, sa dejstvom, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i aktivnom politikom koja sprovodi Vlada Republike Srbije u pogledu suzbijanja rada na crno, ovakvi sajmovi zaista primaju efekta. Moram da kažem i to da je tokom leta, tokom jula meseca, zabeležen povećan broj nezaposlenih u Pirotu, u samoj opštini Pirot, upravo kao posledica ostajanja bez posla radnika 1. maja. Naravno, nećemo zalaziti u razloge zbog kojeg je to došlo, svi znamo da su razlozi pogrešna i loša privatizacija, pogrešne politike odluke koje su se donosile u prethodnom periodu, ali i Nacionalna služba za zapošljavanje i Vlada Republike Srbije preko svojih nadležnih ministarstava pokušava da ovakve negativne pojave amortizuje i upravo su sajmovi zapošljavanja prilika da to upravo i pokažemo i da ljudi koji su ovde zaista dođu do posla na jedan pravi, civilizovan, legalan način.